baš lepo. Obožavam plavu boju. I dobila sam plavu tortu. To je sudbina. A ja volim roze boju, kao sve devojčice. I torte mi je roze, sa jagodama. Wow, imate tako lepe torte. A zašto je kod mene crna? Nadam se da će bar biti ukusna. Saznaćeš to kasnije, jer ja želim da budem prva. Torta mi je ukrašena sa žele očima. Mogu da se igram sa njima, a onda da ih pojedem. Dok se ti igraš, mi možemo da ti ukrademo par očiju. Sklonite ruke. Ko vam je dozvolio da dirate moju tortu i moje oči? Sklonite se. U redu, ne deri se. Derem se zato što ste bezobrazni. Mogu i sama sve da pojedem. Bukvalno ti ne staje ustima. Kako brzo jedeš? Zato što je veoma ukusno. Ne možete ni da zamislite. Ostalo je najveće oko. Kako je lepo. Pogledajte, imam treće oko. Stvarno je kao pravo. Super. Eto, oči sam pojela, sad mogu da probam tortu. Kakav ukusan šlag. Moram da ga pojedem najbrže što mogu. Gledajte. Jao, kako jedeš. Vrti nam se u glavi. Eto, sve sam pojela. Sad torta više nije lepa. Mogu da je bacim. Pošto je Suzy završila, red je na mene. Nadam se da boja moje torte nema nikakve veze sa njenim ukusom. Imam osjećaj da je torta gadna. Izmišljaš. Torta je vrlo dobra. Mnogo mi se sviđa. Jel da? Zašto onda ne jedeš ove crne brokoli? Zato što ih ne podnosim. Dosta će mi biti torte. Ma šta kažeš? Zapravo moraš pojesti sve što imaš na tanjiru. Ma pusti me, Suzy, neću ništa da jedem. Moraš to da pojedeš. Neću. U redu, ako nećeš sam, onda ću te ja nahraniti. Otvori usta, bit ćeš moja beba danas. Kašiku za mamu. Kako ukusno. Uj, ne, više nije ukusno. Ne sviđa mi se. I još jednu kašiku, sad za tatu. Prestani, to je odvratno. Mrzim brokoli. Svaka čast, dobar dečko. U redu, konačno ja mogu da pojedem svoju tortu. Imam jednu dobru ideju. Osvetit ću se Mary za brokoli. Fuj, zašto ti tako smrdi torta? Smrdi? Kako to? Ne treba da smrdi. Šta si uradio? Zašto? Tako ti treba. Sada ti je lice u jagodama. I u šlagu. Pa šta? To je tako cool. Sada sam ukusna kao torta. Možemo li i mi da te probamo? Ne, poješće sve sama. Ja, ostaje nam samo da čekamo. Kakva zabavna stvar. Ostaje da shvatimo kako to funkcioniše. Sve mi jasno, ovo je automat za žvake i mnogo mi je drago što sam ga dobila. I ja sam to dobio, samo što je moj aparat mnogo veći. Pogledajte. Dok Zak pokušava da zagrli svoj automat, ja ću da pokušam da dobijem žvaku. Imam sreće. Prvi put igram i već je jackpot. To je sjajno. Ali zašto automat daje samo jednu žvaku? Želim više.
Moram da igram još bolje. Hej, glupa mašina. Polomila se. Šta da radim sad? Kako da dohvatim žvake? Znam. Razbit ću ga čekićem. Jel to čekić? Izgleda kao čačkalica. Jel vam smiješno? Onda je vreme za tešku artileriju. Hoćete se sada smijeti? Oh my god! Eto ti. Jel sve u redu? Niko nije povređen? Sve je odlično. Više ne moram da se mučim i mogu slobodno da pojedem sve žvake. Mnogo mi se sviđa. Oduševljena sam. Blago tebi. Suzine žvake izgledaju mnogo ukusno. Jedva čekam da probam svoje. Ali ne znam kako da ih dohvatim. To je mnogo teško. Ne znaš ništa. Moraš da radiš to polako. Daj da ti pokažem. Ovako. Svaka žvaka mora pasti u rupu da bi došla kod nas. To je to. Zak je opet najbolji. Zato što je pomogao Suzy, mora da dobije nagradu. Ove žvake će biti taman. Šta još? Mogu i sama da ih pojedem. Tako da beži. Jao, kako sam pametna. Nisam se mučila s automatom, nisam ni ruke isprljala. Potreban mi je bio samo Zak. Tako mi se zahvaljuješ. U redu. Čekaju me moje žvake. Treba samo da stavim jedan novčić i sve žvake će biti kod mene. Wow, koliko žvaka. A unutra ima još više. Ovog će mi biti dosta do kraja života. Devojke, svi su imali žvake, ali zašto niko od vas nije naduvao balon? Ne znam. Ali svakako ne bi mogli da naduvate veći balon od mog. Ja sam majstor u tome. Gledajte. Ups, balon je prevelik. Gledaj, Zak, odlazi. Drži ga. Ups. U pomoć. Jao. Padam. Baš smešno. Izgleda da se naš astronaut vraća na zemlju. Dobro sam. Zak, tako si smešan. Molim, šta će nam to? Nemam pojma. Ni ja. Mislim da unutra ovih balone nešto ukusno. Sad ću da proverim. Gledajte. Okay, here we go! Wow, to su Skittles bombone. Super. Pogledajte koliko sam dobila. Cool. Prelepi su. Želim da obučem sve odjednom. Najela sam se. Zak, sad si ti. Sudeći po natpisu, unutra je čokoladni sirup, a sirup je najbolje jesti sa vaflama. Tako da ću odmah pripremiti vafle. Joj, zašto se sve prosulo na mene? Izgleda da si promašio malo. Trebalo je da staviš vaflu levo. Baš smešno. Znate šta je stvarno smešno? Da ću sad imati čokoladni brkovi. Da, mnogo smešno. A sad će da bude mačak? Ne, to uopšte nije smešno. Ma dajte, baš ste dosadne. Bolje da jedem vafle. A šta ja da radim? Ako probušim balon, Fanta će se prosuti na mene. Mislim da mogu da popijem Fantu iz balona, tako niko neće biti mokar.
ukusne. Hej, a šta ste vi stali? Get out! Sklonite se od moje fante. Kako si pohlepna. Moramo da je naučimo. Znam. Imam ideju. Šta ste uradili? Sad sam sva mokra i lepljiva. Sljedeći put ćeš da se deliš sa nama. Miriše na čokoladu. Hajde da proverimo. Yes! Sve je tako jasno. I mali smo sreće. Wow, još slatkiša. Awesome! Kakve lepe krofne. Žele me da također izgleda cool. Cool! Ovaj sir mi se sviđa, ali nisam sigurna da li će biti ukusan sa čokoladom. Što se dešava? Sada imam fontanu od sira. How sweet! Tako je. Sad ću sigurno da uživam. Joj, pogrešila sam. Medo, ne gledaj ovo. Let's go! Znam kome će se to svidjeti. Miševi, bojim se ih. Ne obraćajte pažnju, deco, poslužite se. Eto, sve smo pojeli. Konačno se to završilo. Sad je red na mene. It's my turn! Krofne sa čokoladom su najlepša kombinacija na svijetu. Fontana je postala roze. Kako ukusno! Poliće odmah sve krofne. Ne mogu da se zaustavim. Bilo je super. Okay. Ostao sam samo ja. Hajde da počnemo, Medo. Jao, fontana je postala plava. Wow! Cool! Čokolada savršeno ide uz žele. Awesome! Sviđa mi se. Nastavimo. Blago tebi. Andy, šta je s tobom? Pretvorio se u vanzemaljca. It's got me! Ne razumem zašto vičete tako. What the? Je li to moj prst? Kako on to radi? Wow! Super, sad imam super moći. Ko je ovdje? Jaha, loše mi je. I meni. Tako su impresivni. Čeka nas nešto magično. Okay, Hajde da saznamo šta je to. here we go! Wow, hamburgeri. Awesome! Izgledaju super. Cool! Bingo! I love you! Yeah! Zaljubila sam se. What? Čekajte, ali hamburgeri uopšte ne idu uz čokoladu. Let's go! Pa, hajde da proverimo. Tvoj hamburger se transformisao, Kate. Fantastic! Great! Postao je sladak. Sada je to hamburger torta. Kakva ukusna jagoda. Hoću i ja da probam. U redu, neću rizikovati. To je sve moje. Kako slatko. How sweet! Oduševljena sam. Oh my god! Wow! To je bio najbolji hamburger koji sam ikada probala. Nadam se da i mene čeka divna transformacija.
Nešto nije u redu. Sada je to led. What? Oh. Šta da radim sa njim? Ne mogu ni da ugrizam. It's my turn. Nadam se da će kod mene sve biti u redu. Yahoo! Hey, you! Kakav gadan miris. No, please! Samo ne ovo. Plavi sir. Okay. Ukus je još gori nego miris. Povratit ću. Kako gadno. Ne mogu da gledam. Bolje mi je. What? Samo što ova knjiga mora da se baci. Wow! Fontana i dalje izgleda ekstra. Slažem se. Yes! Okay, here we go! Samo ne limuni. Mrzim kiselo. A ja ponovo imam žele. Bez uvrede, ali ovaj sladoled izgleda najbolje ovde. Možda će čokolada neutralizovati kiselinu? Šta je to? What's it? Moram da probam. Okay. Izgleda kao velika bombona. Oh my god! Htjela si da kažeš kao ogromna kisela bombona? Siguran sam da će žele oči biti slatki. Jedva čekam da probam. Ali, gde su nestali? Where? What? Evo ih. Oči nas posmatraju. Učinilo vam se. Izgleda ukusno. Ne mislim tako. Wow! Hey! Moj sladoled izgleda mnogo bolje. Sad ću još da dodam čokoladni preliv. Okej, to šta je tamo? Where? Samo ću staviti to ovde. I don't know. Oko, bojim se. Oh! Eto, sad ličim na jednoroga. Ovo je ukusno. Nisam ni sumnjala. I'm waiting. Spreman sam. Oh my god! Kakva ogromna lubenica. What? To je bolje nego sirova riba. Ja opet sam imala najviše sreće. Kakav ukusan šlag. Hey! Odakle da počnem? Nisam džabe vežbala karate. Ova lubenica je žuta. Baš neobično. Okay. Hajde da probamo. Sviđa mi se. Spremna sam da nastavim. Baš ću još jednu kašiku. Koliko koščica. Moram ih se otarasiti. Šta si izmislila, Ema? Ništa posebno. Oh! Samo ćeš biti moja meta. Tačan pogodak. Oh! Pusti me. Okay, here we go! I onako moram da pojedem ovu ribu. Ne mogu. Šta je to? Oh, real! What U redu, probačuje. Pogledajte. Here we go! Fuj, kakva gadost. Odvratno. No! Neću više.
A ja ću rado pojesti ovu tortu. Počet ću od šlaga. A sad ću da probam sve zajedno. Kate, pošto ti se toliko sviđa torta, možeš slobodno da zaroniš u nju. Umazao si me. To je bila šala. Baš smešno. Bilo bi dobro sada pojesti nešto ukusno. Potrošila sam mnogo snage na crtanje. Treba da ih opet vratim. Biće urađeno. Moja omiljena unuka. Pasta, uopšte nemam pojma šta je to. Za početak treba da skuvam špagete. Dobro, samo ću raditi što i svi i nešto će valjda ispasti. Verovatno neće trebati konopac. Mislim da je bolje da ga skinem. A sad mogu to sve strpati u vodu. Prokletstvo, ne staje u šerpu. Moram saviti. Nisam mislio da je to tako teško. Pogledaj na baku, Teddy. Stavljamo špagete u vodu i čekamo dok se ona ugreje. I evo ga, može se sve staviti u šerpu. Ispalo je perfektno. Ozbiljno, to uopšte ne liči na pastu. Profesionalci spremaju drugačije. Imate čemu od mene da se naučite. Prave špagete treba spremati samostalno. Za to mi treba brašno i jaja. O da, skoro sam zaboravila. Obavezno dodajte ulje i sol. A sada sve dobro treba da mešam. Jao, to baš opušta. To je to, testo je spremno, vreme da se razvalja. Biće potrebno malo truda, ali nema veze, mogu to da podnesem. Moja testanina je spremna, vreme je da je prokuvam. Većina posla je već obavljena, sada ću se pobrinuti za morske plodove. Sigurna sam da će se Jess svidjeti ova pasta. Uzimam velike sveže škampe, ljuštim i pržim na puteru. Belisimo. A šta je ovo? Najukusnije u pasti je sir. Šta to radiš, Tede? Pokušavam da dohvatim špagete. Joj, prokletstvo, ne uspeva. Zalepile su se. U redu, vreme da odustanem. Morat ću da potražim drugu opciju. Znam, mogu da uzmem žvaku. Zamislit ćemo da je to slatka pasta. Ukrasit ću je marmeladom i čokoladnim sosom. Odlično, i ja bih rado pojeo ovakvu pastu. Neobično, svaka čast, Tede. Pa da vidimo šta imam ovdje. O, škampi. Voljela bih da probam. Izgleda ukusno. Da, nije loše. Može se jesti. Ne treba mi još. Hoću da probam nešto drugo. O, izgleda da ovdje ima puno sira, sviđa mi se. Ali makarone su se zalepile. Iako ovo ima svoje prednosti, može se odmah sve staviti u usta. A šta je ovo? Izgleda veoma neobično. Uopšte ne liči na testeninu. Wow, pa to je žvaka. Cool. Spremna sam da jedem non stop. Toliko je ukusno. Pobednik je jasan. Uspeo sam to. Šta će biti dalje? Malo strpljenja, Tede. Sljedeće jelo je već na slici. Hot dog? To je lako. Hej, šta vi to radite? Zar viršle treba da se prže? Teddy, glupane, ne smeš jesti sirove viršle. Joj, izgleda da ću i ja morati da igram po tim pravilima. Uzet ću ulje ako nemaš ništa protiv. A zašto je ova stvar ovde? Ne razumem. Ne treba mi to. Samo ću sipati svo ulje u tigan i to je to. A sada uključujem na najjaču. Mislim da se to neće dobro završiti. Evo, ulje se ugrelo, sad može da se prži. Ne, Tede, ne radi to. Zašto? Ajoj, mislim da sam shvatio. Što mi pre niste rekli? Uradi nešto brže, inače ćemo svi dobiti opekotine. To je to, rešio sam se tiganja. To je prava mašina za ubistva. Hej, zašto, bako? Sljedeći put ćeš pitati pre nego što nešto uradiš. O, kakav miris. Vreme je da ovu viršlu stavim pravo u lepinju. Ostaje da dodam senf i gotovo.
Izgleda savršeno. Tete, šta se opet dešava? Odlučio sam da ispržim kobasicu sa plinskim brennerom. Ide mi odlično, zar ne? Pogledajte kako je hrskava kora. Opet izmišlja nešto. Ko je vas samo pustio u kuhinju? Nemam pojma. Zapamtite, ovdje sve se mora raditi samostalno. Ne mogu se koristiti polufabrikati. Prvo ću napraviti testo. Sve jednostavno, brašno, jaje, mleko. Super, to je ono što mi treba. Sada ću uzeti viršle sa sirom i stavljam ih na ražnjiće. Savršeno, već mi se sviđa. U mali tiganj sipam ulje za prženje, u kome ću pržiti hot dogove. Ostalo je vrlo malo. Umačem kobasice i sir u testo i uvaljam u čipsu. Zahvaljujući njima dobit ću hrskavu koru. Umačem ulje i čekam da se hot dogovi isprže. Spremno! Gledajte i zavidite. Na kraju ću dodati sosove, kečap i senf. To je idealno, Kate, pravi si majstor. Hajde da se ne ometamo, još nisam završio. Treba sipati više sosova. Sasvim drugačije. Svaka mi čast. Izvini, ali meni se tako ne čini. Ja ću birati. Pa, šta je ovog puta? Momice, ovo je neka kaša. Fuj, izgleda odvratno. A ovo mi se baš sviđa. Da vidimo da li me ukus neće razočarati. U redu je, ali i previše testa. I nedovoljno preliva. Ostala je treća opcija. O, kakva korica. Prvi utisci su odlični. O da, božanstveno. Ovo je najbolje što sam probala. Čestitam. To, Jess se svidjelo moje jelo. Ne razumem šta će mi ovoliko povrća i voća. To je lako, Tede. Pravit ćete koktel. Počnite, na stolu je gomila hrane. Što vam treba? Sigurna sam da će opet biti najbolja. To ćemo još vidjeti. Nekad sam već pobedio, vreme je da ponovim uspeh. Treba će mi svi slatkiši koji su ovdje. Jess neće moći da odoli. Čokoladice, marmelade, bombone. Može li biti išta bolje od ovoga? Dodat ću sva moguća gazirana pića i dobit ću pravu slatku bombu. A gdje je dugme? Vreme je da sve to umutim. Idemo. Nisam sigurna da je bezbedno jesti toliko slatkiša. Ja ću ići drugim putem i pripremiti nešto jako zdravo. Treba mi što više povrća. Odlično. Wow, krastavci su tako hrskavi. Skoro sam zaboravila na paradajz. Sve ću strpati u blender. Odlično. I na kraju dodat ću malo zelenila. Bukvalno jedan gutljaj i Jess će biti puna snage. Vidjet ćete, to će joj još dugo davati snagu. Odvratno. No. Bojim se da zamislim ukus takvog pića. Sažalit ću se na Jess i spremit ću joj nešto ukusno. Uzet ću lubenicu, ona će postati osnova svega. Odseći ću vrh i uzet ću blender. Kako moćno, odlično. A sada ću pripremiti punjenje. Uzet ću neko drugo voće. Ostalo još malo. Treba mi kokosovo mleko. To je to, odlično. Stavit ću slamke i može se probati. Kako vam se čini? Jess, kod nas je sve spremno. Donesite moje koktele. Wow, kako su različiti. Uopšte ne liče. Pitam se šta je ovdje. Ne izgleda baš dobro. Fuj, to je preslatko. Ne sviđa mi se. Ova bljuzga me uopšte plaši. Ima neku nezdravu boju. O ne, što sam probala to? Skoro sam povratila. Posljednji koktel izgleda veoma lepo. Posebno na pozadini ostalih. Wow, tu je moje ime. Baš lepo. O da, a ukus je prelep. Autor ovog pića je pobedio. Želim još. Opet ja, sjajno. Jesu ovo osnove za tortu? Iako nisi mnogo pametan, Teddy, ovog puta si rekao sve tačno. Torta, to je lako. Koristit ću svoj tajni recept.
Prvi korak je priprema fila. Jaja razbijem, ostavljam samo belance, bez žumanca će lako da se umute u bujnu penu. A sada šećer da bi bilo slatko. Super! Belanca su se umutila. Moj fil je potpuno spreman. Vreme je da njim premažem kore. Ispalo je malo krivo, ali je čak i slatko. Sviđa mi se. Eto, skoro sam završila. Dodat ću još malo slatkiša. I posljednje, mirisne jagode sveže iz bašte. Ovdje im je pravo mesto. Oho, nisi loša, bako. To nije za tebe, Tede. Dobro, neću se mešati. Bolje da završim tortu. Gumeni medvedi i čokoladni sos. Ova kombinacija mi već pomogla da pobedim na samom početku. A pomoći će i sada. Odozgo ću prekriti fil drugom korom, a zatim preliti prelivom od jagoda. Mislim da će biti sjajno. Svaka čast. A šta radi Kate? Kao uvek nešto čudno. Da sam na vašem mjestu, ne bih se tako smela. Da vidimo šta ćete reći kad vidite moj gotovi desert. Prvo treba da prokuvam karamelu, a sada ću vam pokazati jedan trik. Obećavam da ćete biti zapanjeni. Gotovom karamelom prelivam balon napunjen vodom i ostavljam da se ohladi. Sada ću ga iseći. Evo ga, i ostivačinija za moj desert je spremna. Kako vam se čini? Nije vam više smešno. Ovdje ću staviti kore i šlag. Uprkos jednostavnosti, bit će veoma ukusno. O da, jedva se držim da ne probam. Za boju dodat ću preliv od jagoda i konfete. To je to, gotovo. Wow, stvarno je super, Kate. I još ćemo vidjeti ko će pobediti. Koliko torti, ne znam odakle da počnem. To je ono čemu sam sanjala od početka. Neka ova mala bude prva, tako je lepa. O da, to je prelepo. Pitam se da li velika torta može nadmašiti malu? Inače, podsjeća me na nešto. Shvatam, to je babin stil. Mislim da sam bila pohladna i uzela preveliko pače, ali vredelo je. Baš ukusno. Pa, da pređemo na posljednju tortu. Ona me već čeka. Slatkiši na vrhu. Originalno. Wow, to je jako ukusno. Ne znam ni šta da izaberem. Svaka torta je dobra na svoj način, ali i meni je omiljena bila bakina torta. Znala sam. Hvala moje devojčice. Čestitamo. Imam vrlo jednostavan zadatak za vas. Ispržite mi jaja. Ima li nešto teže? Lako, ovo će biti pravo remek-delo. Bako, prestani da spavaš. Izazov je već počeo. Moramo spremiti kajganu. Kajganu? Hvala, unuče. Pa, vreme je da počnemo. Mary, meni treba ulje. Naravno, bez ulja ne može nikako. Zašto se ne lije? Šta je ovo? Glupa flaša. Jao. Pa dobro, ulja ne može biti mnogo. Tede, sada treba uzeti jaje koje se može razbiti o tiganj. Sve je vrlo jednostavno. Pa dobro, slažem se, ne postoji ništa lakše. Kija! Kija! Pa dobro. Skoro je uspelo. Nesposobni ste. Sigurno ću da ih pobedim. Kuvanje mi je u krvi. Kajgana, to je jako prosto. Napravit ću nešto zanimljivije. Prvo treba odvojiti žumanca od belanca. A sad moram dobro umutiti belance da bih dobila penastu masu. Ovako. Šta to radi? Nemam pojma. Eto, ispada odlično. Sad treba umutiti žumance
i sipati ga u tiganj. Gledajte kako se to radi. Ovo izgleda baš čudno. Zašto si odvajala jaja? Jer tako mogu pretvoriti kajganu u nešto posebno. Pogledajte samo kako mi lepo izgleda jelo. Ovo je prelepo. Super. A meni će biti dovoljno soli i bibera da bi moje jelo postalo ukusnije. Šta ti je? Vruće. Zašto tako peče? Šta se dešava? U pomoć! Ova kajga ne želi da me ubije. Možda je problem u šporetu? Odavno treba da ga isključiš. Sve ti je izgorelo. Nije tačno. Tako sam i hteo. Pogotovo što lako mogu da poboljšam ukus svoje kajgane uz pomoć par kapi šlaga. Mislim da izgleda odlično. I kod mene sve spremno. Ovo, Mary je napravila nešto jako neobično. Moram da pipnem. Skloni ruke, zapravo to je delikatesa. Kate, draga, sad ti biraš. Ne znam odakle da počnem. Kakva je to crna kajgana sa belim šlagom? Ne mogu čak ni da isečem. Ali ovo jaje izgleda veoma lepo i ukusno. Moram da probam. Ukusno. To je upravo ono što sam htjela. Interesuje me kakvo je treće jelo. Izgleda vrlo čudno. Probat ću. Pa, ukus nije loš. Ali ipak mi se svidjela najobičnija, ali i dalje jako ukusna kajgana. Bako, pobedila si. Volim te. Šta? Baka je pobedila? A baka je najbolja. U ovoj rundi ćete morati da napravite hamburger. Opet ništa komplikovano. A ja nemam pojma. Obožavam hamburgere. Bitno je da ga sam ne pojedem. Možete početi? Da, vreme da počnem da se spremam za pobedu. Stani, paradajz je moj. Nećeš ga tako lako uzeti. Spremit ću za unuku najzdraviji hamburger. Pljeskavica mi sigurno neće trebati. Znate li koliko je štetna? Ma šta kažete? Najvažnije je kuvati s ljubavlju. Onda će moj hamburger biti ne samo zdrav, već i ukusan. Stavit ću paradajz, luk, krastavac i salatu. I to je to. To je prava zdrava hrana. Za razliku od vaših gluposti, čak ni koze na livadi ne jedu toliko trave. A vi to nudite unuci. Kako hamburger može biti bez pljeskavice? To je najvažnije. Ali ne treba još zaboraviti na sir i sos. Lepota. Već sam sama ogladnila. Jao, glupi luk. Ko je izmislio da ga stavlja u hamburgere? Ma bežite, neću ništa da spremam. Ne brini, bolje pojedi čokoladu. Čokoladu? Tako je, to je odlična ideja. Što bih pravio običan hamburger kad ga mogu učiniti slatkim i čokoladnim? Ispalo je super. Ostaje mi samo da stavim još malo čokolade unutra. Siguran sam da će Kate biti oduševljena. Ovo je najbolji hamburger koji ste ikad vidjeli. I posljednji sastojak, čokoladni sirup, da bi hamburger bio još lepši.
Oho! Nikad nisam vidjela čokoladni hamburger. Mislim da će biti jako ukusan. Oduševljena sam. Da vidimo šta je sljedeće. Stop, gdje je pljeskavica? Šta sam ja vam? Koza sa livade? Ovo je previše zdravo za mene. Ovaj hamburger mi nije izazvao pozitivne emocije. Ostao je treći kandidat. Ovaj hamburger izgleda mnogo bolje. Jao, baš je lep. Ovo je pravi ručak. Ali koji hamburger da izaberem? Slatki ili hranljivi? Ne, ipak mi se više sviđa slatki. To je baš originalno. To, pobedio sam. Šta ćemo ovaj put da spremamo? Želim palačinke. Dugo ih nisam jela. Sad ću vas srediti. Gotova si. Ja ne znam kako se spremaju. Šta da radim? Pa, hajmo. Moja jedina šansa je da vidim kako ostali to rade. Aha, prvo ide mlijeko. Vreme je za jaja. A sad treba dodati brašno i sve dobro izmešati. To vam kažem za svaki slučaj, ako ste slučajno zaboravili. Dušo, pa ja sam baka, ne zaboravljam ništa. I ovi vaši električni uređaji mi nisu potrebni. Šta da radim? Očigledno morat ću da koristim viljušku. Pa dobro, bolje nego ništa. Jao, ovo testo izgleda baš gadno. Dede, gledaj i uči. Bakine palačinki su najlepši. Lepota. Mislim da će biti jako ukusno. Baš mi se sviđa. Meri, šta to radiš? Želim da palačinke izgledaju cool. Ako budu šarene, ostavit će jako prijatan utisak. Žao mi da vam kažem to, bako, ali izgubili ste. A šta ako palačinke budu još i neobičnog oblika? Pa ja sam genije. Svaka mi čast. Napravit ću ne samo neobičan oblik. Napravit ću portret Kate. Biće oduševljena. A šta ja da radim? Kod mene još ništa nije spremno. Možda kad sipam to na tigan, sve će biti u redu. Kate, vidi kakva lepota. Bolje probaj moje palačinke, lepši su. Jao, nešto gori. To je moja palačinka. Jao, izgorele. Kakav smrad. I ja sam završio. Sve palačinke izgledaju sjajno, ali prvo želim da probam ovu lepotu u sredini. Ova devojka baš liči na mene. Nikad još nisam vidjela svoj portret na palačinki. Ova palačinka je ekstra. Ovo izgorelo pače mi uopšte ne deluje lepo. Ne, neću ga ni probati. Ostalo je da probam palačinke sa trećeg tanira. Ja, ukusno! Ovo su definitivno najukusnije palačinke od svih. Bako, pobedila si! Super! To, znala sam. Bravo, unuko. Sad ću ja vam. Baš si